da ste s ovako divnim ljudima, zaista vreme tako leti da je to prosto fascinantno, ali smo se trudili da vam prinesemo zaista jednu divnu emociju. Koliko smo uspeli, ja mislim da jesmo. Šale, šta ti misliš? Sjajna emocija. Baš prenešena atmosfera sa naše infoture. Tako je. I bit će do kraja još neka reportažica sa infoture. Želim da kada si to rekao, tako je da spomenem i Branka Medaka. Milice, molim te, budi ljubazna kao što si bila sve vreme. Takođe jedan dobar Dasa koji nas je zabavljao upravo kada smo bili, Vesna, na Neretvi. Da, da, u Delti Neretve, to je bio poseban doživljaj. Jedan mladi gospodin sa gitarom kad je zapevao, prvo tiho, nenametljivo, kad je pustio glas, vi kao da ste negde Boži zvuk čuli. Neverovatan čovek. On i Gabriela bi se dobro slagao. Da, mi smo se dobro slagao. Da. Peva. Praviš i sjajno. Pravi šoumen, čak, čak nekada, znaš, hoće da izvuče najveći ton i onda kao napraviš to da ne može, pa ode, pobegne u kuhinju, kao da popije malo nešto, pa se vrati pa istrese ton, samo tako. E sad, zašto sam rekao kraljice i kralj? Molim vas, upravo taj prilog koji će sada biti, to je upravo bilo krunisanje kraljice i kralja. Prema tome da ne bude zabune i da mi pričamo nešto i tako, krune niste poneli, ali dobro, one su sa razlogom. Ali sada... ko nas je birao, ja to nikako nisam saznao proceduru, da. Zašto smo mi tako odabrani. Da, od pa, toliko bilo... divnih ljudi za mene bio ovaj šok. I neverovatno iznenađenje i šok. I već dobro, što ja na primer bi Jožu predložio za kralja ili Milicu ili... Evo, Joža će ti dati vrlo ovaj brzo Željku, ali mislim, jako ne znam ja kako se vas. To biralo, demokratski ili centralistički. Kako se biralo, bilo... Bilo je potpuno, potpuno demokratski, potpuno neutralno. Niko sa infoture koji je bio od vas sudionika nije birao. Njega je bila komisija, neutralna. Komisija? Da. Totalno neutralna. Kao u Kardeljevo doba, pa koja komisija bila sam? Kaka komisija? Mi smo iznenađeni bili, kralji ne treba da se bira, jer on to dobija... Rođenje. Ali u svakom slučaju, kada nas je Jože, on je okupio jednom nas ekipicu, rekao, da li se vi slažete, mi smo, kaže, već imali žiri koji je odlučio, mi smo svi jednoglasno rekli, naravno, Vesna za kraljicu, Sale za kralja. Kako je to izgledalo i čini mi se možda i vaš neki ples ili svašta se tu igralo i kola. Yes. I, mislim, stvarno je, ja ne znam koliko možemo da vam prenesem, ali evo, uživajte sledeći. Pazite, ovo je potpuna ekskluziva za našu televiziju. I za emisiju Opušteno sa vama. Znači, ovo nigde ne možete vidjeti, osim kod mene i kod mog dragog prijatelja Saleta, koji takođe ima divnih priloga što je pripremio za tabloid. Tako da, evo, gledamo krunisanje kraljice i kralja i delit će atmosfere naših druženja Relax Infoture. U životu ona može moju sreću vrati.
opusti se sa Mikanom i uživaj. Nemoj da nam niko kvari doživljaj, opusti se. Evo nas, poštovani gledalci, u studiju. Videli ste upravo krunisanje kraljice i kralja naših sa putovanja, kako smo mi se posle i obraćali vaše visočanstvo, ali oni su divni kralj i kraljica ili kraljice i kralj. Tako smo se divno družili i u nastavku naše ture. Pa sad, pošto znate kako, sve što je lepo ima i svoj kraj, mi ćemo očigledno, Sale, morati ili kod tebe da zakažemo jednu tabloid varijantu, ili ćemo da napravimo reprizu kad naš prijatelj Jože bude dolazi opet za Beograd. Može i tako, Jože? Može. Je tako? Da, neće mi biti izuzetno drago. Tako je, neće mi biti teško iz Maribora ili iz Ljubljane, jer on često je na tim destinacijama. Možda da nam kažeš nešto za relaks, pošto vidim da ste vi zaista specijalisti za Jadran. Pre nego što te pitam za utiske, jer Gabriela je očigledno spremna da ti podari još jednu pesmu, da ne budu dve, onako ipak tri za kraj. Neko tako. Ovaj, relaks, kaže specijalista za Jadran. Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Makedonija, Italija, već su rekli Grčka. Da, u Relax Slovenija imamo praktično sve programe i putovanje oko svijeta. Jedno specijalno putovanje na 24 dana oko svijeta i sve druge ture, ono, i one tropske krajeve. Inače smo se prije 20 i nešto godina pozicionirali u Sloveniji kao specijaliza Adriatic, znači specijaliza Jadran. Adriatic zbog toga što imamo i firme na Češkom, u Holandiji, u Srbiji i na Hrvatskom. Također preko interneta nas mogu blokirati praktičko po čitavom svijetu naši dragi gosti. Što se tiče Hrvatske obale gdje smo bili na ovoj turi, imamo praktični sve hotele od Umaga pa do Cavtata. Naročito su jaki i naša ostrva. Mi smo se sreli na jednom od najljepših ostrva na svijetu. Znači počeli smo sve na ostrvo Hvar, koje je već bilo birano između 10 najljepših ostrva na svijetu. Stvarno, grad Hvar u kojem smo se i prošetali, svi naši gosti vole izuzetno kao i čitavo to ostrvo. Dalje su ta ostrva u toj srednjoj Dalmaciji, Vis, Brač, onda Šolta i dole na jugu Korčula, polotok Pelješac koji je skoro otok. Ne smijemo zaboraviti da smo jaki tamo u severnoj Dalmaciji, u srednjoj Dalmaciji, Zadarsko, Biograjska rivijera koja je odnekad bila isto između gostima iz Srbije jako, jako priljubljena. Uvjeren sam da će to biti već iduće godine. Onda tamo gore na severu je Istra sa nezaboravnim ljetovalištima što su to Umak, Novigrad, Poreč, Vrsar, Rovinj, Medulin, da ne nabrajam svih. I normalno Kvarner sa divnim otocima, ostrvo Lošin, Cres, Krk, Rab, onda Crikveniško, Novomirnodolska rivijera i uvijek Mondeno, Opatija. Isto u Sloveniji nudimo također i na srpskom tržištu i Sloveniju. Znači, obalo Slovenije. To što ti nagovestio Gabrieli, ali? Da. Dobro. Nažalost, imamo u Sloveniji samo 46,6 km obale. Otok Korčula, kojeg smo potražili, ima 180 km obale. A jako smo i u Sloveniji ponosni na taj dio slovenskog primorja. U Sloveniji imamo, kao i znate sve, i gorska jezera, gorske turističke krajeve, skijališta, a jako smo jaki i na termama i na svim drugim. Sve to nudimo i gostima iz Srbije. Jako smo ponosni što gosti iz Srbije vole to isto destinacije Slovenija. Kako sam već prije na početku rekao, sve više gosti iz Srbije, ove godine ih je bilo 8000 na Hrvatskoj obali. Iduće godine očekujemo i zahvaljujući ovoj turi i da će taj porast biti veći, već su i takva zanimanja. Naš produkt Jadran, taj first minute booking, izlazi već krajem oktobra, tako i za srpsko tržište, tako da će uskoro i naši dragi gosti iz Srbije moći bookirati i kako je prilič Jadran. Jednoj relax international kompaniji kao što je vaša, odete do Knez Mihajlove, to je epicentar Beograda, broj 10, i dođete u kontakt sa najbližim saradnicima gospodina Jože i informišete se ili već uplatite neki aranžman, što je bilo najbolje, pa da osjetite vi kako smo se mi lepo proveli. Ako ste na Novom Beogradu, opet ćete potražiti broj 10. To je nevjerojatno 10 i u Knez Mihajlo, ali ovo je bulevar Mihajla Pupina, broj 10 na Novom Beogradu, u U-Business Center, čini mi se. Tako da, opet vas čekaju, dragi, jako ljubazni ljudi iz Relax Internacionala, tako da sam siguran da ćete odabrati neku lepu destinaciju, pa makar kopirali nas da idete malo Hvar, Pelješac i sve ove lepote koje smo mi videli.
Za sam kraj će biti još jedno iznenađenje od Gabriele za tebe. Hvala ti puno što si izdvojio vreme i došao direktno iz Slovenije u moj skromni show Opušteno sa vama. Da li ti je bilo prijatno? Mika, hvala, meni je još prijatno, uživan i hvala svim mojim dragim prijateljima koji su bili sa mnom na ture. A velika hvala i Gabriele što me je stvarno je to veliko iznenađenje. U prilogu koji ćemo sada vidjeti ići će čak i tvoj pozdrav Opušteno sa vama koji si dao lično sa mladom i slatkom Jelenom koju pozdravljam. Ona ima turističku agenciju Fenix. Oni su iz Subotice. Šaljimo je veliki Cmokić, divno smo se družili i mislim možda i vidite sad neku fotkicu, ali sam zamolio Jožu i Jelenu da u tom ambijentu daju pozdrav za moju emisiju, oni su to uradili. Na proizdob. Tako je. Samo ja nešto ajde novinarski da kažem što je meni bio fenomen, neverovatno koliko se naše pesme pevaju tamo. Da. Pesme Miroslava Ilića, Marinka Rokvića, meni će uvek scena jedna, ostati sa tog našeg izleta, vraćam se sa plaže, a koleginica na stolu drži muziku, pravi otmo. To je jedna scena, malo pre pomenuta Jelena, a ovako Dalmatinci otvorenih očiju i gledaju. Što mi donesemo na to primorje, taj naš, kako bih rekao, srpski temperament, srpsku ljubav prema kafani, želju. Mogu da ti kažem da vrlo vešto svire i peve naše pesme. Sve znam. Tako da je samo to dokaz. U mornarski majicama. U mornarski majicama. Ona nesanica, kako? Znali sve pesme. Znali su i nesanicu, znali su ovo je moja kuća, znali su nije život jedna žena. Kolce se igralo u sred. Ja samo što ono mogu da kažem da mi se čini, pored svih tih političkih turbulencija, da nam se narod opametio i u smislu da smo mi kao ljudi ostali dosledni nekim našim vrednostima ljudskim, je li tako? Tako je. I da delimo ljude na dobre i loše. Mi smo imali tu sreću i zadovoljstvo da se družimo uvek sa najboljima i sa najdražima i zaista smo uživali. Tako da pozdrav još jednom za celu našu ekipu koja je bila sa nama. Jože jedini ima sada potpise svih, samo da znaš, to isto privilegija. A vi ćete sljedeći trenutak upravo vidjeti pozdrav naše najmlađe, također koleginice Jelene koja je bila sa Jožom i dala taj pozdrav. A vidjet ćete jedan mali simpatičan prilog također našeg druženja. Poštovani gledalci, dragi prijatelji emisije Opušteno sa vama ili ti Relax Studio. Evo nas upravo sa jednom Relax turom na Pelješcu, zaista potpuno impresivno. Trudimo se sve vreme, ja i moj snimatelj Siniša Milić, da vam prenesemo apsolutno svu atmosferu koju mi doživljavamo. Verujem da uživate i vi. Samo za emisiju Opušteno sa vama. A sada dio, a sada dio, i ko zna gde, i ko zna kada, a sada dio, a sada dio. Gledate Opušteno sa nama. Bye bye.
teško nam je da se oprostimo od našeg potpuno čarobnog i jedinstvenog Hvara, zaista mesta gde dolaze najbogatiji ljudi na svetu. Apsolutna turistička atrakcija. Uživajte. Samo za misiju Opušteno sa vama sa Hvarom. Najmrdljivije ekipe, video ba i Siniša Milić i vaš domaćin i voditelj Mihan Kozobara. Ćao! Evo nas, poštovani gledalci, ja znam da bi vi volili malo i da virnete šta se ovde dešava. Mnogo lepih stvari se dešava, mi se divno družimo i pokušavamo svoje vreme da vam prenesemo jednu divnu emociju. Nadam se da smo uspjeli u tome. Jože, hvala ti još jednom od srca. Nadam se da ćemo se uskoro opet družiti. Hvala lijepa. Je li iznenađenje sa Gabrielom bilo? Potpuno iznenađenje. Još više će biti kad će nam se pridružiti na toj turi po Sloveniji. Svaka čast. Mislim da ćemo i primiti, ne? A ja ću uživati. Ako je ovo ovako dobra energija, mogu zamisliti kako je tek na putovanju. Baš zbog toga ćemo ti podariti jednu, vrlo brzo još jednu pesmu za sam kraj emisije. Pre toga ću moju dragu Željku Dimić, zaista moju dragu prijateljicu, jer kada je Naksi radi u pitanju, to su toliko meni dragi ljudi, kada se neke daleke 99. godine, na samom početku ste čuli tu jednu moju muzičku ličnu kartu, kada me napuste svi, jedini koji su prepoznali taj zvuk tada, je to bio upravo Naksi radio i stvarno u srcu ste mi svo ovo vreme i uvek ćete ostati i zato uvek volim da isteknem i Maju, divnu Maju Raković i Milicu koja je bila mali i devojčurak, sad je jedna divna dama, koji je Šaljen Smokić. A i ti si tu uvek bila, to je ta neka ekipa i ta energija koja stalno smo se družili na rođendanima, divni happeningi kada je Naksi, nisi tela da nam otkriješ sve. Ali znamo da će biti na vrhu. Nisam, ali ste svi pozvani na 22. rođendan. Da, da. Eto, 22. Sa zadovoljstvom, tako je. Eto. Da li treba? Hvala ti još jednom na divnim fotografijama. Hvala vama na ljubavi. I na divnoj energiji. I na divnoj energiji. Mi stalno pričamo o emocijama, izvini što te prekidam, ali niko nije pomenuo reč ljubav. Mislim da to sve ulazi samo u to. Ljubav i iskrena ljubav. Tako je. To je ono što nas je spojilo sve zajedno. Tako je. Da li tvoj drug treba da te pita kako ti je bila, ali moram te pitati. O ne, nema potrebe. Vidiš mi u očima. Da. Sjajno, hvala ti, ja se iskreno nadam da ćemo se... Hvala tebe što si mi pozvao. Bilo mi je zaista zadovoljstvo i družit ćemo se na Naksi radio, pa ćemo pustiti neki prilog. Jedan veliki pozdrav za dragi prijatelje sa 96,9 MHz. Opusti se i uživaj. Tako, imamo i tu sličan slogan, opusti se i uživaj, kod mene Opušteno sa vama. Hvala ti, ljubim te. Ljubim. E, Gabriela, draga, pre nego što te pitam kako ti je bilo, da ti se zahvalim što si ti izdvojila vreme, što si napravila meni plezer i nadam se plezer mom prijatelju, našem zajedničkom prijatelju, Joži. Ovo će emisija zaista biti za sećanje, zato što su to dragi ljudi s kojima sam se nedavno družio i puni smo emocija, zaista ti si nas nekako još osvežila sa nekom tvojim posebnom energijom. Drago mi je. Tako ja, pogotovo što je to poželeo i Jože. I vidiš, ja sam upotrebio magiju iz moje emisije i uspio sam da dovedem svoj prijateljicu. Ljubim te i uvek volim kada si ti tu, a vrlo brzo ćemo imati dovoljno dobar razlog da mi dođeš opet u gosti. Naravno, bit će mi veoma drago. Danas da pustimo i ono što si pevala skoro na Beo Dance-u i tako dalje, zato što smo rekli da ćemo na samom kraju emisije vidjeti pesmu Kad bi tvoja bila. Tako, i možemo to. Naravno. I čuti. Hvala ti, draga Gabriela. Hvala vama. Moja beskreno draga gošća Milica Bursać, koleginica draga, dama koja je danas rođendan. Nadam se da ti je bilo prijatno, Milice. Pevali smo ti na ulici ovde, družili se. Kako sam mogao da poželim lepši rođendan od ovog? Eto, zaista, hvala puno svima. Meni je bilo zadovoljstvo, zaista i ti si po prvi put kod mene u gostima. Nadam se da ćemo i to ispraviti. Ali u svakom slučaju, eto, pokušali smo da deo emocije prenesemo našim gledalcima, a imat ćemo vrlo brzo opet neko novo druženje. Ja se tome radujem unapred. Želite da živite zdravo? Da se osjećate odlično? Da izgledate fantastično? Vaše zdravlje zavisi isključivo od vas.
novosti iz oblasti medicine, ishrane i zdravlja. Mišljenja vrhunskih stručnjaka i korisni savjeti u vašem vodiču ka lepšem, zdravijem i srećnijem životu. U emisiji U zdravom telu. Ja sam Milica Bursać, vaš vodič kroz lepši, zdraviji i srećni život. I pozivam vas da gledate Opušteno sa Mikanom. I drago mi je da sam vas ponovo videla. Žao mi je samo što na ovim putovanjima se stvori ta jedna jako lepa emocija, stvori se jedan lep fluid koji se naravno ne razloži, ali se ne družimo tako često mimo putovanja. Sad to ima i dobre i loše strane. Dobro je što onda ostane taj emotivni naboj, pa onda kad se ponovo vidimo, sve se ponovo rasplansa. A ne valja što su to divni ljudi sa kojima možemo ovdje da razmenimo neke lepe emocije i teme i iskustva. Tako da, eto, poziv da se više družimo i mimo ovih formalnih stvari, pa makar išli za Sloveniju, da se družimo negdje u nekoj kafani. I u terme. Može. Da se okupimo mimo svih ovih druženja. Divna, divna ideja, naravno, radit ćemo na to, međutim, svi smo u nekim obavezama, ja sam prosto privilegovan što sam danas uspio sve da vas iskradem. Hvala ti od srca. Vesna Radosavljić, da li je uopšte potrebno komentarisati kakva je to veličina kraj mene, jedna divna dama, a jedna toliko draga osoba i tako smo imali jedno neposredno druženje i nisam bez razloga pozvao jednog beskreno šarmantnog gospodina koji se slučajno zove kao ja ili ja kao on, Milan Radosavljević, naš drag saborac koji je sa nama bio na putu i tekako, i mogu vam reći, lepo pevao je, tako sa lepo? Lepo izgleda, lepo pevao, lepo bivši, no to se vidi sve muzičan. Da, da, i dan danas jako zaljubljen, znaš. To je najzaljubljeniji, pa ja... Nije čudo kad je našao kraljicu, tako, veš? Šta je on izjavio kraljici, pa to je, kako bih rekao, jedna od najlepših stvari koje sam ja vidio. A upravo gledamo jednu zajedničku fotku, jer ja sam im sve vreme nudio da im slikam. I oni su rekli, jostavi, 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 i onda sam ja uspeo konačno da napravim jednu fotkicu. U svakom slučaju, draga moja Vesna, drago mi je da si bila danas sa nama. Nadam se da ti je bilo prijetno. Hvala ti, Mikane, divno. Evo ovaj oktobarski dan u Beogradu, obojili smo suncem. Sjajno. Hvala ti, zaista si posebna. To i ostani. Još jedan pozdrav za kompletnu porodicu. A siguran sam da ćemo, eto, ako ništa, bar kad nam dođe naš prijatelj, opet napraviti neku turicu, pa da opet nam ovo bude jedna tradicija da se skupljamo i da se družimo, da pravimo neke uspomene. I ko bi drugi nego naš Sale Filipović, koji je zaista jedan tako dobar drugar i prijatelj, jedan veliki profesionalac, čovjek koji je također svojom energijom, par puta, pošto ga je malo grlo bolelo, to moram da kažem, na početku pio tablete, pa nije stalno mogao da peva kako su navikli od njega, on je rekao meni hvala ti puno što malo, kaže, upadaš da pomogneš svom drugu. Međutim, verite mi, ta njegova energija, on kad krene da igra, to je neverovatna stvar. Pa, da kažem, taman i astro savjet Milice. Milice, kako kreneš godinu solarnu, tako će da ti bude. Ja ovaj sam je, desio se splet okolnosti na infoturi Turskoj, su me kolege otpevali srećan ti rođendan i doneli tortu i mogu da ti kažem da mi cijela godina prođe po infoturama, ovo je meni već osmo mora i samo sam negde u hedonizmu. Videla si kad su blizanci proslavljali kako je to bilo, a ja da iskoristim, pošto si ti kao kako grupa Tutti Frutti peva opusti se i uživaj, pošto si ti uvek subotom, a ja uvek nedeljom. Da najavim da sam ja namerno hteo i bio je retrogradni Merkur da počnem sa Vesnom i sa Sanjom Radan, da budu moje gošće. Hteo sam da ta 20. godina bude duh kontinuiteta i onda po tim retrogradnim Merkurom nikako mi nije išlo. Pevačice se nisu javljale na mikrofon, pravile su se bez veze, da bi onda snimio pod tim retrogradnim Merkurom. I posle Merkura odjednom u emisiju upade reper Joža koji na Korčuli repuje volim luk, volim slanino, volim Vojvodino. I onda mi se odjednom pojavi srpska majka Svetlana Ceca Ražnatović koju sam ja jedino smeo da pitam, jel, ko ti je didule?
jel mlađano, jel iz Novog Sada, ko je Didu Didu Didule? I na kraju ovaj zapevao sam i ja našoj ljubavi je kraj, pa pozivam, pošto mislim da nam je ista ta fina publika, da pogledate taj tabloid koji sam snimao pod retrogradnim Merkurom i čupao sam kose, rekao sam Vesna, hvala ti do neba, što si štreberka, što si odgovorna, ali jedva čekam da sednem u taj autobus i da zaboravim televiziju i da zaboravim, svaki početak mi je kao uvek novi početak. I tako da kad sam se vratio s te infoture i kad sam donao materijal, Mika, ne vidjet ćeš i sebe u tabloidu, samo da znaš. Dobro. Kako pevaš. A već ovih dana te očekujem da malo zapevaš. Sa zadovoljstvom, naravno, kada si ti u pitanju, a dok si ti pričao, prolaze su neke fotke gde smo se Siniša, ti i ja slikali malo u pločama. U pločama? Da, da, pa malo... To sam je namerno rekao taj izraz. Da, da. Kardeljevo sam je rekao. Kardeljevo, kardeljevo si rekao, posle 30 godina u kardeljevo. U kardeljevo. Da. Pa ima tu nešto sa trajekta i tako dalje. U svakom slučaju neke opet divne uspomene sa naše Relax International divne ture, zaista. Hvala vam, dragi prijatelji, što ste meni napravili uvođaj, a samim tim ja vama, poštovani gledalci, siguran sam da ste uživali. Ja ću na samom kraju pozdraviti najmarljivije ljude, pre svega mog Vukašina, danas nema Minušija, on je danas bio alfa i omega za sve ovo i na divne kadrove. Sinišu mog najbližeg saradnika, moga brata Slavka, oni Nuši su odsutni, otešli su malo u banju da se i oni odmaraju, red je. Veliki su umetnici u pitanju, a zato pozdravljam moju režiju i naravno mog montažera koji se trudi da dogod mi pričamo idu neke lepe fotke ili nešto kada smo gledali Željkine fotke da to bude satkano zaista sa lepom muzikom, sa tako znaš, posebnim feelingom. Pozdravim dragi prijatelji iz Matisa, oni su potrudili da sedimo simpatično, lepo, vidite, ja sam se nekako snašao. Hvala vam, oni imaju slogan osjeti razliku, razlika se očigledno i osjeća. Dragi prijatelji iz Krunske 89, to je onaj misteriozni salon Mr. X. Moje prijatelje iz kompanije Comtrade i najnovije telefone Tesla. I pre nego što čujemo kad bi tvoja bila, Gabriela Ugović, moja specijalna gošća danas, uz mog prijatelja, to jest našeg zajedničkog prijatelja, Jožu. Čujte i još jednu pesmu za kraj koja kaže tradicionalno. Još jedan prođe dan, uzburkan ko more, kraj pustih ulica, svetiljke još gore. Đuza Stojković, al srce humorno, željno mirnih snova, sa tiho plovi kroz ovu noć. Sa novim jutrom sve će isto biti, ja to dobro znam, a pojente u sljedećem. Do novog susreta sa vama, doviđenja. Za sam kraj, Gabriela. Gledate Opušteno sa Mikanom. Pozdravlja vas i ljubi Gabriela Ubavić.